Opet nešto pišeš. E, moj silni Dušane, ti nikada nemaš vremena za mene. Kakve su ti to škrabotine? Nisam o škrabotine, ovo je moj zakonik. Ujak mi je zakonik. Misliš li da ćeš postići nešto sa njim? Kako da ne? Ima se zna red montar. Pazi ovo, ako vas ten opsuje sebra, da plati 100 pepera. Ako seba opsuje vaselina, da plati 100 pepera i da se osmudi. Šta kažeš, sam i strop? I dok se ti zanimaš sa raznim psovačima u Srbiji, mi ćemo nastradati od kuke. Pa ta bolest hara čitavom okolinom. Moramo da bežimo kut koji mili moj. Baš me briga, ja begam na Svetu goru, tamo kuga more samo da se slika. A ja? Pa ćeš da čajem ovde sama i da čekam dok ti ne dođeš. Ili da me kuga pojede za večer. Idi malo po svojih u Bugarsku, vidi tamo tetke, strine, ujne i onako me stalno govaraju da te nigdje ne puštam iz Srbije. Povedi još da vidi babu. Ma ne idem ja bre u Bugarsku, već sa tobom na Svetu goru. Ma nisam ni ja od juče, a ne. Svetu goru, ti nisi si luda žena, tamo ne mogu. E, ja ću biti prva. Uostalom nisam ja obična žena, nego carica. Za mene ne važi ti svoj zakon. O, luda ženo, nisam to ja, izmiti mi neko pameti od mene. Crkva će baci prokletstvo, što se krene masinska pravila. Učinio si ti gore grehove, mužiću moj. Sveti se samo šta si uradio sa svojim otim Stefanom dječakom. Daleko si ti od sreće. Ne stavim na muk, nije ni meni lako. E, ako me voliš, povećiš me za sobom, pa kada prođe ova fuga, ti, ja i naš Uraš idemo na letovanju u Dubrovnik. Kakav Dubrovnik, ne znam gde mi je glava. Vojska mi ratuje za Vizantijom, čekam partnernog glasnika, kuga hara, moram da pišem zakone, a ti bi na letovanju. Dobro, dobro, ne moram u Dubrovnik, ali na Svetu goru možemo. Ako si moj čovjek, povećiš me za sobom. Dobro, neka ti bude, idemo pa kut puko da puko. E dobro, znala sam da ćeš popustiti, moja uvek mora da bude poslednja i za svakog uspešnog cara stoji uspešna carica.